Spannend. Bist du groß oder klein? Klein, klein. Klein. Znaczy karamelu, szumfrowacie i brojki. Co znaczy to? Co znaczy i śmienić? 3, 4, sad. Ja mu dałem prednost 10 sekund. Oni by chteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video, a sa mnom danas tu Ishan Majsašan. Danas... Gut reden. Šta? Da dan ćeš gut. Slušaj, treba mi neko ko bi umeo ovo da prevede cijel ovaj video. Danas u ovom videu već vam je jasno po naslovu Medži 24... Sve dojte! 24 Stunden reden Deutsch. Ja, meni majku. Sve živo, od meni. Ljudi moji, danas ovom videu Medži priča nemački 24 sata. Ovo je prljavo. Idemo sad da zameni ovu majicu pa idemo dalje gde treba, zato što nema više malih majica. Gdje sam ja mi je da sam kupite majice vi, kim iz genta.com. Mit Aja, ja mi da smo mit Aja gespielt. So bum, hab ich geschlagen dann. Juče igrali, da, lupali jaja i razbio jaja i majicu ovo. Viš da znam sve, brat. Sve razumem. Idemo sad negde da šetamo, idemo da se zezamo po gradu. Vi obez like to ovaj video, ako ovaj video dođe do 100.000 lajkova, snimamo Kimi priča Međiju na francuskom 24 sat. Kuku. To je isto i na nemačkom i na srpskom. Kuku. Može. Šta znači was? Was? Ako progovoriš reč na srpskom, isposi iz videa. Ajde. Si rekao ajde? Nisam. Pa rekao si nisam. Ljudi, come on, let's go. Idemo. Stigli smo na Adu i sad ćemo malo da se... Ima dojče, Altan! Šta dojče, mala maša? Idemo malo da se brčkamo, učit ću ga možda da pliva. Zato što on još nije naučio da pliva. Ich kann schwimmen. Šta znaš da plivaš? Ti znaš da plivaš. Ich kann schwimmen. Ich kann schwimmen, neškin. Ja, ja. Neškin, neškin schwimmen, či. Ajmo. Oh my god, come on, štjena se! Šta si to vidio, dupe? Sve da! Moj brat vidio dupe, skače. Nein, da! Bro, aj kupi nam sladoled, na nemačkom, na nemačkom. Uuu, dobra je ova teta što prodaje sladoled, možeš i nju da mi namati. Ove ovdje natoče. Ali slušaj, moraš na nemačkom. Ako ne uradiš na nemačkom, ne važi. Nećemo da uzmemo sladoled. I reci joj na nemačkom da je lijepa, da sam ja njoj rekao da je lijepa, ali na nemačkom. Jesi čuo? Kako se to kaže? Ti za moj Freund hat gesagt, dass du schön bist. I za mene nameta mene je šubes. Ja. I ti šubes. Eis, ich will. Bist du groß oder klein? Klein, klein. Klein, klein. Klein, klein, klein. Viel, drei? Nein, nein, zwei. Zwei, zwei. Zwei, zwei. Zwei. Zwei, bitte. Dankeschön. Er hat gesagt, dass du schön bist. Entschuldigung, hörst du? Er hat gesagt, dass du schön bist. Bitte, kako, koje godište? Zalim. Onda šta to znači? Ja ću tvoj broj. Krelim? Što... Je li ovo jagoda? Karam... Ček, ček, ček. Mogu dva prelivati? Znači. Koja god onda? Znači karamelu, šumsko voće i broj, to smo letali. Vaš. Vaš. A šta se držiš? Kako se kaže na nemačkom? Živeli? Gost. Gost. Gust. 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 Dečko, kako se sviđa današnji dan? Mega. Mega? Mega, mega. Šta znači mega? Mnogo dobro. Ljudi, ja sam je muvao na srpskom i nije pomoglo ništa. Medži, ajde, reci joj da je lepa, da sam joj rekao da je lepa, ali na nemačkom, ajde. Etke zakte su šembe. Šta? Kako je, ponovim gdje ja? Etke zakte su šembe. Etke zakte su kut? Hvala. Instagram? Dankeschön. Halo! Nemo! Uči Medžija da pliva, pokušali smo otvorene bazene, zatvorene bazene, brat nije, brat se davi, sam više ovako, editoru, vrati snimak kad se, kucaj, uči Medžija da pliva, vrati snimak kad Medži se davi, znači kucaj samo. Pusti ga, neko stane malo kvar. Nadamo se da će sada biti bolje. Ako i sad sjebe, jebi ga, ono, druže, nema ti pomoć. Ja znaš da plivaš? Šta je iškan? Kako iškan? Ja već su zem! Ajde plivaj, sad kad se udavi se. Sam mi se udavi se danas meč. Sljedeći, vidi kako sam izgubio najboljeg druga. Kupite majice kimsgene.com. Kimsgene. Hladna je voda što najbolje.
dobro, dobro. Udavi se već. A gledaj gde se udavio moj brat. Gledaj koliko je duboko. Jesi spreman da naučiš da plivaš? Da. Ajde, pokaži kako plivaš. Odavde, čekaj, čekaj. Ali ne smiješ da diraš dno. Znači odavde plivaš do ovdje. Znači ide odavde do ovdje. Ajde, plivaj. Šta radiš? Glupo. Diži se, diži noge. Ajde sad plivaj. Gledaj koliko sam jači od tebe. Dođi na Irvine, dođi. Reci neku ružnu riječ na nemačku. Šta znači to? Šta znači i šveniš? Prevedite mi ljudi, ako me nešto među opsuje ili kaže nešto ružno meni, nek mi neko napiše u komentarima. Dođi da ti kažem nešto. Neću. Da ti kažem nešto. Ne. Da ti kažem nešto. Znači, učimo isto što si prošli put učio, ali nisi dobro naučio. Gledaj, lezi na leđe, ja te držim. Ajde, da vidim. To, bravo. Bravo, mani. Jel dobro, gledajte sad ljudi. Ovo je prošli put učio, nemoj da prdiš ovi balončići što izlaze, to međi prdi. Znači gledaj, stego si se, lezi, opusti se. Evo sad međi pluta, ja ga ne držim skoro. Evo sad što ga pustim skroz. Udavi se moj brat. Gledaj što uradi tetovažu brat. One od žvaka, one tetovaž. Sad te bacam u veću dubinu. Polako, slobodno, slobodno. Dobar si, dobar si. Diši sad, diši skroz, diši duboko, na nos. Sad ću ovako da te okrenem, da te gurnem do kamere. Pa nemoj da se... Ajde ti mene uči da plivam. Šljauf. Šljauf, dobro. Šljauf! Ajde, šljauf. Šljauf. Ajde. Ajde. Ja, azu. Kako pliva moj brat. Idi pitaj među da uzmeš onu loptu da sigla. Ovo ja da vam dam. Moj, ali moja velika. Može, može, daj. Ja tebi. Aj, ti meni. A, njemu. Pa njemu. Kamerman daje znak. Jesi spreman? Da. Znači kameraman nam daje znak. I kad kameraman kaže može, ja i ti krećemo do lopti. Može. Čekaj loptu. Može. Ajmo, 3, 4, sad! Ja mu dajem prednost 10 sekundi. Kimi pobjedio! Ide Medži u duboko prvi put. Idemo u duboko! Sam ne mogu duboko! Ne da se udavim! Ti se udavim u vodu! Kako se kaže? Idemo najdublje, idemo! Brat vrišti ko da ga kolim. Ljudi, odmaramo, sušimo se. Došli malo, brate, prija ova priroda baš. Slušajte me sad. Medži me uči nemačke reči. Znači on kaže reč, ja treba pogodim šta to znači. Vugim je jetzt. Vugim je jetzt. Da. To znači, wow. Daj nešto lakše. Daj nešto prvo polako. To je baš teško, ja mislim. Vigec. Vigec? Ja, rekao si mi to. Da. Ovo mi je rekao kući sigurno šta znači. Ali nešto lako, kao dobro ili desi. Da. Desi. Jel? Desi. Ne. Sad se smo. Kako si? Kako si, Viget? Da, znam da je ovo nešto dobro. Ajde dalje. Gembija jec. Kako si, šta radiš? Ne. Gde si, šta radiš? Ne. Nego? Idemo sad. Pretoško mi je ovo, ne mogu. Ljudi, mora neko da mi objasni oni što gledaju u one karte i to što znači kad te svrbi bradavica. Znači, levi dlanje dobit ćeš pare, desni je dobit ćeš ne znam šta, posvađat ćeš se s nekim. A što znači kad te svrbi bradavica? Znači da ćeš da i***peš kao zmaj. Kako je lepo, brate, gledaj ovo. Snimi zalazak, snimi zalazak. Hoće Medži da vozi ovaj bord na vodi, ali ja mogu da mu to sredim, ali fora je što on nema 35 kila. Jesi... Pa šta ima to već? Pa ova sajla povuče za 50 kila odmah na početku, razumeš? Ti bi odleteo 700 metara u sekundi, razumeš? Ceo dan me moli da vozi ovo, a ne sme da vozi ovo jer nema dovoljno kila. I dalje me svrbi bradavice, nemoj da plačeš. Ljudi, idem da se preslačim. Danas smo se kupali malo na Adi i bilo je fino. Baš mi je prijelo, dođem ovdje jednom godišnje, ali nekako... Lepo, brate, kad manje ljudi ima, kad je onako prepodno, to je baš loše. I prljavo je, prljava voda, ali sad je bilo prelepo. Idemo se kad se presvuče. Ajde, hoćete da uđete sa mnom da se presvuče? Hoćete sa mnom? A što? Ajde.
Gdje je Medži ostao sam dole, udavio se. Zamisli, vratimo se ono Medži ovako bleju da, na plaži, udavio se, brat. Sad ćeš upoznati jednog dečka, Medži. Medži ga nije upoznao pre. Znaš, u stvari, kako nisi upoznao, ti je Albino. Znaš Albina? Ovo je Albino. Gledaj sad ovo. Isti sam. A Mario je Albino isti. Šta sad? Albino, šta Albino, tražite, Albino. Kome traži? Traže. Šta se snima, ja donosim poklone. Wow. Unicef paketić. Albino. Kako nije to on, glupane? Ti nisi Albino. Ja nisam Albino. Stavi ruku ovde. Stavi ruku ovde. Stavi ruku ovde. Gledaj ovo, gledajte ovo, ljudi moji. Crno-beli svet, eurokrem, ljubav mog detinjstva, mua. Mene poljubio. Nije mene valjda. U obojicu sam vas poljubio. Mene poljubio. Ja više volim i crni i bijeli krem, kad pomešam onako. Stigli smo kući, ljudi, evo nas, prošao je ceo dan, kako ste bi svidio današnji dan? Crkli smo, sad imamo da se kupamo i da spavamo. On spava, ja možda ovam u teretanu, ne znam, ako me ne bude mrzelo. Reci ti meni, kako si provio dan? Good. Samo good, nećemo good, ajde ispričaj, u malo dan. Da sam šön, vjam da li švemt. Kako ti je još, šta ti se najviše svidio danas? Švemt, jaki švemt. Jaki švemt? A Svent, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. Ja sam da ste uživali, lupite subscribe, idemo dalje, idemo braćo, gazimo. Pustite pesmu, čujete? Pesma na skoro 7 miliona pregleda, alo, 300.000 lajkova, idite lajkite pesmu ko nije. Završi ti na nemačkom. Das war's mit dem Video, ich glaube, das Video hat uns, ich glaube, das Video hat es ein anderen Video. To je bilo to, a mi... Kam gang! Šta? Kam gang! Pa nije kam, valjda je isto, Kim is gang! Kim gang! Kim is gang! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine.